Ako mi u pazar se ne vozi motor, u pazar se vozi bicikl. Ali u principu teo sam samo da snimim da vidimo kako se motor ponaša po gradu. Može da se vozi, čak i po ovoj gužvi, ok je, nije strašno, ali nije nešto zašto je ovaj motor napravljen. Pogotovo je niski obrtaj, krene, stani, vidiš dosta ima malo oni neki kao trzaja. Bukvalno motor traži da bude u nekih 1000 i nešto obrtaja, ne sad ispod toga. Sve što je preko, bukvalno 1300 obrtaja, motor se ponaša skroz ok. Nije motor s kojim možeš da uživaš po pazaru da se voziš. Po Beogradu je druga priča. Po Beogradu bih rekao da nemaš ovaj problem, ovako sporog kretanja, već se voziš malo brže, ali po pazaru, mislim vidite, kreni, stani, on čim kreneš je okej. I zvuk je okej, sve je super. Tako da. Da idemo da završavamo vožnju.